Došli još jedan cvrčak na sat. Ove nedelje započinjemo naše 1399. druženje po redu. Za sam početak, to je jedna lepa pesma, Sevaha i numera Pamtit ću te dok me ima. Kao što ste već navikli, u narednim minutima bi trebali da ugostimo Mileta Basa, međutim, ove nedelje iz zdravstvenih razloga neće gostovati, tako da mi nastavljamo sa našom muzikom. U narednim minutima za vas ide i pesma Nema kajanja, a izvodi je Hanka Paldo. Thank you.